Evo, sigurno se pitate gdje je vaš El Carino sada. Upravo se nalazim na dodjeli darova za djecu tjelesnih invalida u gradu Kaštelina, koja se svake godine održaje u ovom Rimu. Ovdje imamo kolegu koji snima profesionalno. Darovi su tamo na stolu. Dodjelu darova. Pozdrav. Zabravila sam reći da vas je pozdravio gradonačelnik Denis Ivanović. Prije spriječila njegovu doć, ali ja sam njegov zapanica. Želim da vam bude ovaj doček sveto Nikole večeras veseo i radostan, bogat, jer ima puno darova. Znate šta? Doša je poveliko kvalitom. I obuka se, vidi ću je, to je snijga. Sad smo se čuli, stiže, tu je neki snijeg. Pa očekivamo Svetoga Nikolu da dođe. Kerini će moći ta kameru. Pjesnicu, ova će svi nas znam. Zvončići, zvončići, zvonene noć, ja znaju svećanju. Hvala nam Svetoga Nikole, upravo je stigao. Pa onda Nova godina, pa Tri kraja, pa tako dalje.
Ja vam sve najbolje, ja znam da vi nemate trpljenja, a nema ni ja, malo smo prije. Pilari, e ja ću vam sad podijeliti ovo sirotinje, šta vam je grafno. Hvala i... Ja, ako treba biti do ponoći, ako treba kome doma ići, ja ću doma. Tu sam, za svaki ću se nipo slika, ko će doći, ko neka dođe, ko ne može, ja ću ići tamo. I ovi šta si kaje, moraju ima strategije, ili neki ili neće doma. Pozdravljam ekipu koja piva. Mi početi razvijeli. Da, može. Evo, jeli vas? Ma to je što? Dejan Mirčić. Dejan Mirčić. Dejan. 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 Ovo je moje, drži to, gledaj, tamo, evo.